Nećemo se nahilovati za dolaz. Opa, opa, vidi Božu. A Boža, kad Ziggs najbolji na svetu. Pak ja skačem više. Ne znaju ljudi šta treba da rade, jevi ga, naučit će polako. Gledajte, ja sam jednom stream i naučite kako da invadujete. Više što me pretvori u žabu. O da, da, ovo je skin ovi. Dobili smo i pixel ovo. Help pix, da, da, sad će da nam pomaga. Pomagaj. Pomagaj. Ne. Gledajte, ja sam jednom stream i naučite kako da invadujete. Da, neki speed pix, a? Ništa. Aha, evo ga, ovo. Ijaa, što žurimo sad. Kaki su ovi ljudi, niko ne veruje supporta ovde. Kao da ne igram lugu, kao da igram ne znam ti šta. Pa da, najbolje sad. O božo. Blue sin, šta će da uradi? Ipak ja ću da umrem. Lepo i kažem invade blue i niko ništa ne uradi pametno. Slabo gledaju, ne gledaju stream, morat ću, neću više da ih zovem, zašto ne gledaju stream, da morat će početi da gledaju, da znaju kako se invaduje, kad nauče onda može. Gledajte, ja sam jednom stream, op, i naučite kako da invaduje. Imam 50% šanse da umrem i... Da, da, umro sam. Mada je bilo više posto šanse da umrem nego da preživim, ali dobro, nije bit. Svako bi morao nazad, ovako sam brže stigao. Gledajte, mučenje, kako mučenje, ovo je samo pitanje vremena, kad ću da eksplodiram sad. I da im pokažem svima kako se igra Dejana. Kao na primjer sad ovaj kad su piji. Ćao. Evo, lepo ulti. Ćao! Ćao! Ja sam SN čovjek koji je rekao ne hekarimo i ubio mi. Vidi hekarima, druga hekarima, gdje si druži hekarima? Opa, došli i vukom ga. Divno šta da skočim, skočio bi. Ja sam SN čovjek koji je rekao šta te hekarimo? Ubiše ga, jao! Drži kad se piju! A se razočarala kad sam bacio zoniju. Garant se skenjala u život. Udri ga! Udri ga! Ja sam SN čovjek koji je rekao ne hekarimo i ubio mi. Trebao sam kupit neke brže čizme, ali mi je spora jako. Krećem se ko puma. Sad se parice dobiju od YouTube-a. Da, da, već sam dobio jedno 800 evra od YouTube-a. Onako došli kažu, evo SN za tebe 800 evra. Ti si naš dobar, dobar si YouTuber, evo ti pare. Sve za tebe. Samo YouTube čeka mene da dođem onako iz Novog Sada i kažu evo pare za Novi Sad, evo novci! Šta ću da uzim, ćemo čizmice, brže bacam bombe. Op, op, zezno se Medo, zezno se Velibor. To sam čuo da je ovaj medved, ovaj srpski medved u stvari, zove se Velibor. Radio u cirkusu, ali su ga pustili. Mislim da je pojao jedno dete, zato je tako narastao veliki. To je zato što ovi ljudi što su dolazili da ga gledaju, hranili su ga šniclama iz studentske menze. Odu u menzu, kupi bečku i onda neće da pojedu, dođu u cirkus i bace Veliboru. I onda on kako je jeo te bečke, svidjelo mu se i pojede dete na kraju. Mada detetu nije ništa, nije poje celo. I dan danas igra Lola ako nekog zanima, tako da nije tužna priča. Bar smo ubili Velibora ako ništa drugo. Neće pojesti više ni jedno dete. Bio taj skin u februaru, majko mu, kad je bio februar? Posle januara.
Posle januara, a? Ti bi trebao početi naplaćivati streamovanje. Kome da naplaćim? Nama. Vama? Da. Znaš koliko će ljudi imati na streamu? Nula. Neće ni Miki da mi dođe. Miki će prvi, nikad neće da dođe sa streama. Prvi će Miki da mi ode, pa svi ostali. Zamisli da naplaćujem stream, pa ne bi ni mama me gledala, mi veruješ? Ja bi gledao svaki dan. Mama rođena ne bi došla da me gleda. Tebe jedno što fidaš mnogo, znaš, to si inače ovim provima ne sviđa i neće to da gledaju. Neće da gledaju, a? Kad igraju u Silver 2, toga nema uopšte, a? Novi Rašo iz video Kronosi. Daćemo Rašo iz upanih pogleda. Jesi vidio prošlu partiju kako se igra Zaire? Vidio sam, pokido si je. Jesi vidio onaj detalj kad se ja drao Kronose? Rekao sam, ako Rušajs napravi video, taj Kronos, neko je predložio da imaš donaciju od mene. Da, to sad neka kao stimulacija, kao napravi SN video, bit će donacija.